когда мы знаем то мира, какой мир, и пяким разными правдами, и да и бил, и да все изневерла. Ты си можешь сердадыш и погубила си. Не, поква си сада, стави па, уйцу, у три, и стави да се кува. Я кажу, не било, тако, мислиш, тако сте, седнаш, да ти помогне неко, Миляна. И онда крена, не тристе крена на мене. Nije sve jedno. Znam ja kako se to treba, ali u tom trenutku jednostavno... Sve što mi je što više spominjala tvoj godin. Da, naravno. Kraj priče. Naravno. Samo iskuda, ja se nikom nije pravdala. Ne pada mi na pamet, samo kažem to što imam i čao drago. Ako smatrate da smo se jebali... Ja sam to rekla, ali ono sam nastavila dalje. Ako smatrate da smo se jebali... E, šta se tječe? Čao, prijatno ženje. Jesam i čao. Zašto nije bila velika bomba oko meni i Jovane? Zašto nije bila jer su ustali, su rekli, su boli me dupo, šta mislim, šta hoćete. Da, niko više nije komentarisao, niko. Evo, ja sam prorekla, komentarišite, ja nemam nikakve veze. Ne pronalazim se ni u jednom vašem komentaru koga bi volio. Ne, ja sam pravila to na početku.